fonda donosi, zašto bi neko svoju decu baš ovog leta trebalo da upiše? Pa ja mislim da bi na tekvondo trebalo da upišu dete u bilo kojem terminu, ali evo sad konkretno ajde da prvo to kažem da u ovom trenutku tekvondo Galeb nudi mjesec dana besplatno za sve početnike, znači ko bi htio da proba ako imate malo dete, veliko, sve jedno, mjesec dana je trenutno treninga besplatno, kogod hoće može da dođe da se upiše. Zašto bih ja upisao svoje dete recimo na tekvondo? Pa za početak to je ta samoodbrana, dete se uči nekoj disciplini, uči se nekoj hijerarhiji, nekim odnosima prema starijem, prema višem pojasu, prema starijoj osobi, da se pokloniš kad ulaziš u salu, da se poštuje neki red, što se kaže, zna se najstariji pojas, to je prvi, onda kažem druge stvari, to je samo odbrana, stiče se ta neka disciplina, stiče se motorika, dobre su motoričke sposobnosti koje deca uče, tako da uči se, eto, to je nešto što bih ja rekao. I kako su koncipirani treninzi, da li može neko i bez ikakvog iskustva ustvariti? Naravno, znači tekvondo je sport bukvalno za decu od 4 godine, pa dok god čovjek može, što se kaže, dok god može da hoda, on može da dolazi na tekvondo. Mi imamo razne grupe i treninzi su prilagođeni tim grupama, znači imamo, sada trenutno imamo novu grupu gdje se uče samo odbrane, posebno za ženski pol, znači da se možda snađu u nekim situacijama ukoliko imamo, da imaš neku, ne daj Bože, neku ko te napadne, da možda se u toj situaciji snađeš. Također imamo za manju decu gdje se uglavnom trening koncipira na nekim poligonima, preskočiš prepreku, gdje se uče one osnovne motoričke sposobnosti, kasnije kako deca napreduju, onda kreću da ulaze u tekvondu, taj sportski deo, da uče borbe i tako dalje. Tako da, bukvalno za sve uzraste i za sve znanja, može kod nas. Može samo za ime i prezime, čisto da imamo njih? Milan Bogdanović. Trener. Kaži nam, zašto je po tvojom mišljenju tekvondo super sport? Zašto tvoji ostali drugari da ga upišu? Mislim da je bitan da bi znali da se odbranimo i volimo. Prosto treniramo tekvondo i to je sport koji volimo najviše. I koliko ga ti dugo treniraš? 4. godina. I dokle si stigla? Sada polažem za crveni pojas i volim vrlo tekvondo. I koji su tvoji neki uzori? Milica Mandić, Tijana Bogdanović, Nadica Božanić i još puno poznatih tekvondista. I da li se raduješ što ćeš neke od njih sresti upravo na ovom besplatnom kursu tokom leta? Naravno, uvek sam srećna, to ću uvijek vidjeti i uvijek se radujem. Hvala. Hoće samo da ne kažeš ime i prezime da imamo na snimku? Ja sam Dunja Andrić. Dunja Andrić, hvala ti puno, Dunja. Prvakinja sveta, da? Priču. Dakle, kako bi ti pozvao svoje drugare da dođu u ovaj kurs? Zašto je? Kako bi ti pozvao svoje drugare da dođu u ovaj kurs? Zašto je tekvondo super sport? Zato što mi možemo da se odbranimo ako, na primjer, neko nas napadne, pa onda možemo samo da se odbranimo i onda možemo da pozovemo, na primjer, policiju i onda može da ga uhapse. I čemu se ti raduješ sada pred ovaj letnji period kada će biti vreme? Šta će da bude? Meni će da bude omiljeno, na primjer, to tekvondo, da... Možda domaći zadatak kako bi bilo u tekvondo, pa da mislim možemo da radimo i da vežbamo u tokom raspusta. I kaži nam dok li si ti stigao, jel si plavi pojas? Jesam, plavi sam pojas i imam dosta medalja, zlatnih. Wow, sa kojih takmičenja? Sad sam malo zaboravio na kojim takmičenjima. Hvala ti puno. Hvala. Hoćeš da nam kažeš ime i prezime? Matija Pavlović. Hvala ti, Matija. Imate neko malo. Tu sam samo to hoće da ti kažem iz prezime. Možeš se mi ideš. Bićeš super, veruj. Jako mi je drago što sam deo ovog kluba i što sam uopšte ovdje sada na ovom... Možda bi ospod četka ova katastrofa. Čekaj. Dobriješ.
nastavim. Važi, razumem. Sad razumem sve. Verujte mi, zaboravila sam sve što sam sada smislila da kažem. Jako sam ponosna što sam deo ovog kluba i što sam, ponosna sam na decu koja su se vredno spremala na treninzima za ovo polaganje. Vidim koliko im je važno, vidim koliko treme imaju i koliko su srećni kada polože, koja je to radost i mnogo mi je drago da uopšte učestvujem u celom ovom događaju. Imamo kampanju od 17. juna do 14. jula, besplatne treninge kod nas u klubu. Svako ko želi da je proba tekvondo, svako ko nije siguran da li mu se sviđa ili je možda čuo drugara, može da dođe da proba, tako da vidimo se tamo. Evo samo za kraj, gde mogu deca da se informišu da su njihovi roditelji i od koje je uzrasna granica od koje mogu da... Mogu ući na našu Instagram stranicu Taekwondo Klub Galeb, tamo će naći broj telefona, također imamo i sajt Taekwondo Klub Galeb, naći će broj telefona, mail na koji mogu da pošalju svoju prijavu i to bi bilo to. Zdravo, ja sam Anja, ovo je Damjan. Damjan, ovo je šesta godina kako je u Galebu. Bili smo malo u nedomici, dalje mnogo mali, kad je kretao sa nepunih 5, sad ima 10. Ali se ispostavilo da je ovo bila prava odluka. Gale, naš Gale, tako ga svi zovemo, je po meni najbolji trener koji može da trenira ovako malu decu i da ih izvede na pravi put. A taekwondo nije samo borilačka veština, to je jedna disciplina gde deca uče puno više od samog udarca. Jedan kompletan sport koji ima u svojoj osnovi puno istezanja, razvijanja motorike i on danas trenira simultano sa taekwondom i košarku. Jako je uspešan u oba sporta, ali mislim da je ta osnova iz taekwonda bila ono što mu je dalo i za dalje, i za druge sportove, jednu jako dobru bazu. Hoćeš ti nešto da kažeš? Hoćeš da nam kažeš, je li ti bilo rano da kreneš sa 5 godina na treninge ili misliš da je tamo? Ne, bilo je malo treme, ali kad sam počeo da treniram, video sam da ništa nije strašno i da se tamo uči. I prosto sam počeo da dobijam, prosto sam beli, pa belo-žuti, pa žuti, pa... Dalje, do kraja. Da, do kraja ću. Jel si danas imao polaganje? Danas ću sada polažem za crveno-crni pojas. Jako imam malu tremu što ću da polažem, ali znam da ću polagati. I spreman si. Da, i spreman sam. Hvala. Zato ako imam nešto, eto. Gospodine Jović, možete li reći nešto o samom događaju i o polagačima škola i taekwondo kluba Galeb? Prvo, hvala vam što ste došli da prisustujete jednom polaganju za učenička zvanja, da vidite put od belog do crnog pojasa i kako deca znaju šta znaju sa 5 godina, šta znaju sa 12, šta znaju sa žutim, a šta sa crvenim pojasom. To je jedan razvojni put koji mi pratimo i sad smo htjeli da to prikažemo i drugima. A sa druge strane, želili smo da pozovemo sve zainteresovane između 7 i 12 godina koji bi volili da probaju da se okušaju taekwondo sportu, da dođu od 17. do 20. jula u naš taekwondo klub koji će dati besplatnu školu taekwondoa, u isto vreme, samo u drugim terminima, mi ćemo i besplatnu samoodbranu za dame. Klub je to poklonio gradu i za one kojima se to bude svidelo, daćemo im cijelo leto na raspolaganju, moći besplatno se bave našim veštinom, našim sportom, upoznati se sa našim šampionima, podeliti neka iskustva sa njima, a svakako vidjeti šta znači sportska disciplina, rad u taekwondo klubu Galeb, način života koji mi imamo.
Samo da kažemo za one možda koji ne znaju, gde mogu da se roditelji i deca informišu, kako da se... Pa, najbolje putem našeg sajta koji će naći na internetu, a mogu da se prijave na mail galeptkd@gmail.com, također ćete naći na našem sajtu naš email. Mesta ima, voljni smo da ako treba i proširimo grupu za sve one koji žele da ovo leto provedu sa nama, naravno besplatno. Hvala. Hvala.